Šta se dešava sa rušenjem nelegalno objekta na Panišćima? Ne znam u ovom trenutku da vam kažem, ali verujem da će to biti uskoro. Šta znači uskoro? Ne bih da definišem precizno, pa da posle kažete nisam ja taj koji će ići da ruši fizičko. Vrlo brzo, ja verujem vrlo brzo.